I potičem ja sa Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas ljudi je došao dan kada ću možda upoznati Cristiano Ronaldo, znači možda će ovo biti klip decenije. Krećem utakmicu Bosna-Portugal. Utakmica se igra u Zenici, treba će mi nekih 4-5 sati, zavisi ono da će biti gužve na granici i to da će me pretresati jer svašta imam u autu. Znači ljudi, ponao sam i Ronaldo, dres iz Reala stari, ponao sam i Al-Nassr. Tako da, sve o svemu, dobrodošli u novi vlog. Danas ćemo bukvalno snimati ono put do Zenice. Naravno, navijat ćemo za Bosnu, pozdrav za ljude sve iz Bosne, ali volio bi možda Ronaldo da ga da jedan go, samo jedan, i onda Bosna da preokrene i vrate, tipa Bosna pobedi 3-1, privrti da je Ronaldo, bar jedan go da da, može iz penala. Uglavnom sve o svemu ljudi, dobrodošli u novi vlog, obavezno raspalite like, vidite da sam mnogo hajpa, mnogo sam srećan, prelepo je vreme. Inače, sinoć sam hteo da krenem, znači danas je ponedeljak, danas igram utakmicu, okej. Ja sam hteo juče uveče da krenem na utakmicu, primer ti daje, možda da izbegnem gužve, volim noću nekako više da vozim, ali je juče ljudi padala kiša, bila kliza pod, razumeš, ovo onda spucao bi se negde u neku antenu. Učio sam ipak danas ujutru, znači sad je nekih oko 11 ujutru i pogledajte, prelepo vreme, iako je mnogo hladno, čekaj da vidimo. Okej, pa ono, zaduk se, brat. GG, znači zaduk se. Koliko ima stepeni, piše vamo 15 stepeni da ima, tako da, ljudi, sve u svemu, danas vam snimam taj vlog. Možda bude klip decenije, zašto? Zato što nešto sam ja razmišljao, to sam ljudi pričao u live-ovima, razmišljao sam da uletim u teren, znači da utrčim u teren, da trčim koji u Usain Bolt i da zagrlim Ronaldo. Znači to bi mi bilo ono, ne znam, puno srce, verovatno je neka opasna kazna za to, nemam pojma, možda zatvor, ne verujem da baš za to zatvor da ide, ali ono, to bi ljudi jako ono, tako da sve u svemu, idem sam, znači idem sam do Zenice, sad neko će reći Simi, pa jel stvarno ideš sam da gledaš utakmicu, da će ti biti dosadno, šta radiš ovo, nisi ti normalno, sti normalan, ideš tam da gledaš utakmicu, ne ljudi, ne idem sam, idu sa mnom youtuberi koji su već u Bosni, Vanimi, Nuni i još neki prijatelj od njih, tako da naš četvorica ćemo gledati utakmicu. Nešto kad sam se dopisio sa Vanimi, ja mu rekao, je buraz, rekao, ja planiram da uskočim u teren da upoznam Ronaldo. Kaže, ja budalo, pa ja planiram, kaže. Ljudi, znači, krećemo polako, idem da sipam gorivo i ako ne budem uskočio u teren, vi opet raspalite like, raspalite subscribe, zato što vam snimam ono vlog, snimat ću vam utakmicu celu. Prelepo je vreme, dobro pa sam krenuo danas, znači, teo sam sinoć kad je bilo onako kiša, kliza pod sve, ali dobro je da sam danas. Op, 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 Audi Pre-7, on mislio da će udariti dedu, čovječ, ste normalan? Sti normalan, sti normalan, kunja! Ljudi, sad je trenutno tačno 1 sat. To je 100% neki znak da će poznat danas Ronaldo. I piše mi kao, brate, treba 5 sati i 15 minuta, verovatno zbog granice, verovatno gužva, verujem da dosta ljudi ono dolazi iz Srbije, Hrvatske, kao ja, iz drugih država da gleda utakmicu, najviše realno zbog Ronaldo, ako ćete iskreno. Ljudi, inače tu je neki novi friz, ne znam, možda je loš, ali ne veze, malo furam ovako, možda ću uskoro sve skrećivati, nemam pojma što će raditi s kosom. To nije ni bitno, bitno je da se nosi SFVS brenda, vi naručite također vašu majicu, tu su moje majice, sfvsbrand.com, znači ljudi, imate ovu najlepšu verziju, ne znam da li vidite, tu je Casablanca, po meni favorit, tako da naručite vašu majicu. Prljam i šoferka Batonga, to ćemo sve oprati, ali pogledajte kako lepo vreme, bre, džiđi. Udarac, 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 opala. Ja, ljudi, dobro je krenulo, znači kucam na navigaciju Zenica i Jarane, ovdje me dovede ka ima skele, ka je. Ja nisam ni čito, ljudi moji, nisam ni razmišljao, znači ovdje bi trebala skela da dođe, ali valjda će mi ovaj traktor odvesti, a? Sti normalan! Uglavnom sve o svemu, ne mogu da čekam skelu, ko zna kad će, ništa, vraćam se, ljudi, ovdje gubim sigurno nekih 20 minuta, ali aj, nema veze. Nadam se da ćemo bar stići pogledati drugo poluvreme, eto, bar to. Ju, koliko dobro, brat. Zelena ova. Evo, malo ljudi, poruci, što da ne, kad je lepa boja. Sti normalan. Kako kida, brat. Ljudi, šta mislite, možda da stavimo neku foliju da kula sam, a? Možda i to pokidalo. Još moram malo da ga isperemo. Al GG, brat. Bolje nego kako bilo.
ovde u Rumi lepše zgrade nego u Novom Sadu. Kako kida zgrada. Ljudi, znači, stigli smo u Rumu, još 4,5 sata do Zence. Jaran. Laha. Pa, nekih sat i po vozim i već smo stigli GG, ali naravno imamo još mi 3 sata. Ćao. Gdje? Aha. Dobar dan. Gdje si? Kako je? Stani, ja mogu u sličnom? Ne, ja mogu, možeš u sobozovat. Lako je imaš, daj. Bojan, da. Tako je, no, Futog tačnije. Futog? Da, Kupus. Šta radiš ti, Bojan? Pa idemo na utakmicu. U Tuzlu? Ne, u Zenicu. U Zenicu? Da. Koji? Bosna, Portugal. Kako? Bosna, Portugal. Što ste ti poveli? Nisam, nego idem da gledam. Ti voliš, što sam? Pa, nemam nikog. Jebik. Nemam što. Ali devojčica. Ništa. Nema ništa. Nema. Sam je najbolji. Sam? Da. Pamet. Ajde, možda. E, hvala vam. Uviđenja. Kakva legenda, brat, ja ovdje. Baš mnogo prijatan čovjek. Dobar dan. Papira. 180 dinara prilaz preko mosta. Da. To nije bilo pre. Dobar je, sam da rezam. Je li to pre bilo isto naplaćivanje tog mosta? Ako je napravljen most. Ej. Evo ga, izvolite. Računajte 400, popite piće neko. Primer dajem. Hvala god. E, hvala. Hvala, dođenja. Evo ga, ljudi, izlazimo iz Srbije i ulazimo polako u Bosnu, Batonga. Znači, plaćamo most 120 dinara što ga prelazimo, ej, ne mogu da verujem, to prvi put čujem. Nadam se da mi neće praviti probleme kad ulazim u Bosnu, zato što sećam se prošle godine u novembru, ljudi, kad sam bio u Bosni, u Sarajevu, znam da su mi pretresali ceo auto, tad sam vozio Mercedesa i bukvalno ceo auto su pretresali. I još sam i rekao da se bavim YouTube-om, ono, mislim, ne valjam kokaina, ono, primer ti dajem. Tako da, evo ga, ulazimo u Bosna i Hercegovina, GG, a ovo mini gužva, mini. Granična policija, Bosna, Batonga. Tih dve kuce jebote leći, šta radi? Tamo jedan spavo, jedan chilla. Dobar dan. Dobar dan. Tako, izvolite. Saobraćajne vozačke. Uff. Hoćete, znate li da je zabranjeno slikati granični prilaz? A to sam morao sa mami da kažem gde sam. Molim? Morao sam mami da kažem gde sam, brine je stalno. Možete da kažete, ali da slikate. A ne vjerujem mi. To je zabranjeno i kod joj. Vozačka i ovaj gligavac, saobraćaj. Dokle putujemo? Idemo do Zenice. Bosna, Portugal, gledam. A što vozimo? Kako? Pa nešto vozimo. Nema, nešto, sve super. Ajde. Hvala. Opa, udarac. Čovjek kaže, ne smiješ slika. Mislim, kad sam snimao pa je video. Dobar dan, može, a? Hvala, sve najbolje. To je to, brate. Bosna način. GG. Ljudi, razmišljao sam, možda da ostane mi još jedan, dva dana više, jer, brate, ne mogu otići u Bosnu, a da ne odem dnevno će vape. Evo, pao telefon, istina. Znači, istina, bato. Rekao mi već Vanimi kao, brate, neću kao da te požurujem, ali probaj malo ranije ovo ono da stigneš kao, već je gužo u gradu, u Zenici, ovo ono, tako da... Neću baš ono jurcati kad stignemo, znači ljudi, trebao bi u 15 do 7 da stignem, a u 15 do 9 kreće utakmica. Ljudi, već nekih pola sata imam pratnju Audija, tako da ja obiđem da li to šleper, neki kamion, neki spor auto i on obilazi, znači neće on mene, ali mora i za mene, bato, gledaj sad. Evo ga, brate. Respekt. Nadam se da i on ide do utakmice, to je bilo najjače. Karakteristika. Karakteristika je. O, nov put, brate, najjača stvar. Sad bih ovdje raspalio 300. Primer ti dajem, nemoj ti da to radi, zezam se. Kako GG cesta, brate.
Ljudi, nisam uspio da vam snimim, nažalost Audi išao desno na kružnom toku i ja vamo pravo za Sarajevo, a on za Banja Lukom beše, ja mislim, tamo. Inače, čovjek na granici i policajac mi je rekao kao, kako sam, što sam ideš ovo ono? Brate, sam najbolje, pogotovo kad sam vozim auto, znači mogu bi voziti, brate, 20 sati bez prestanka i više. Jednostavno, kad si sam u auto, nema niko da ti ode da ti daš. Naravno da je lepo voziti se s nekim, da ti je tu neko, devojka neka, drugari, ovo ono, sprdnja, sve hype. Ali nekako, kad si sam, ne znam, pustiš onako misli, razmišljaš, nekako bude ti lepo, pustiš muziku, onako chillaš sam i uživaš. Ne znam, obožavam voziti auto sam, naravno, opet kažem, ne, samo sam ovako, isto volim da bi neka devojka tu i drugari, ali opet nekako kad sam sam, baš onako chillenzi, opasan vibe. Tako da ljudi moji, šta nam kažem, čekam da nađem neki fast food i da jedem. Možda je ovo klip decenije, a možda i nije, jer ako ljudi uletim stvarno na teren i zagrlim Ronaldo ili tako nešto, to bi bilo GG, znači to stvarno brutale. Ja to ne mogu da znam zato što to ćemo vidjeti da će se desiti. Ali nemojte se ni ljutiti na Simija ako ne uradim to, zato što možda stvarno ne budem uspeo, možda su neke kazne nenormalne, moram još da se raspitam da vidim, ali svakako, eto, uživajte ovome vlogu, snimat ću vam tu utakmicu, zebanciju, otićemo kasnije da jedemo, verovatno Vanimi, Nuni i njegov drugi ja negde, će vidimo. A bravo, prava priča. Ja, kako je prlja šoferka. Gjevi, šta je Gajevi, a? Znam, koje mesto? Okej. Okay. Kreću ljudi sad ove krivine malo, ali GG bat. Ima priču. Samo pa lako ljudi, nema žurbe. Svi mi sećaš trake. Nož be! Šta je ovo leti? Je li ovdje Ronaldo u ovome? Se zaletio. Aha, on mi govori da li mogu. Brat. Hvala, deda! Kakav kralj. Okej. Okay. Ljudi, znači, bukvalno tražim prvo mjesto gdje ima da sjede. Znate koliko sam gledam. I evo ga, ljudi, napokon. Neka hrana, pekara. Pizza neka tu, tako da to me primamilo, kao pekara, ne da mi sad ništa iz pekara, ali bro, ako ima neka pizza iz pekara, što da ne. Dobar dan. No, pizze. Nijem, će se bude, ne? Još. Ništa, slava priča. Hvala, dođe. Ljudi, smirno sam, deci ovoj, prepoznali su me i oni krenuli da vrišti i da trče. I rekao, ajde da stanem. Da se slikamo. Gdje ste, braći? Ja za vlog. Pazite. Nemojte na put, nemojte tako trčati. Hoćete sliku, hoćete nešto? Možete. Hajde. Ne, ja budem telefon. Hajde, hoćete. Ja budem smoli vas po telefon. Nemoj. Ne, u blizini. U tam, gdje je ali ima u blizini neki dobri ćevapi. Imaju. Gdje? Ali na, vamo. A ovo ti u Rašanci? Idem da gledam Ronaldo, je Bosna. Ja će Bosna. A? Mora Bosna da pobedi. Braće, gdje imaju dobri ćevapi, braće? Tamo. Gdje je hođa banj, tamo. Gdje je hođa banj, tamo. Ko da ne znate, jeste prošetili tamo. Znate, brat moj. Ali vamo negde, u ovome pravcu, jel ima? Bilo koji, ne mora da su dobri, samo da jedem, glavan sam kukir. Pogam. Ili bilo šta da se jede. Šta ti kažeš, brate? Daj preporuku neku. Suđuk neki, jel ima? To sam još vidio. Da. E, ništa, pozdravljam vas, vidimo se. Ćao. Hvala. Dobar dan. Jedno pitanje, jel može nekako dinarima da se plati? Ja nema, glavan sam, kog jer. Kako? Pa ne znam, sandvič neki, bilo što, samo da jedan nije mi dobro. Boli mi stomak bukvalno. Boga mi. Hvala lepo. Ćao. Poštovanje, evo, idem na utakmicu. Nije, da ste okrenuo. Utakmicu. Portugal, evo. Pa da. Vidimo se. Ćao. Probam ovaj vrhunski old school sandwich, znamo kakav je. Mislim, ni nebitno je zašto sam mnogo glavan. Mm.
nadam se ljudi da ću stići na vreme. Mislim, ja stižem 2 sata ranije, ali opet, zbog gužve... Ida, brate. Ništa, ljudi, čujemo se. Čim pojedem. Još malo, ljudi. Evo ga, ljudi, bukvalno još 5 minuta i na lokaciji sam gde trebam bit. Čekaju me Nuni i Vanimi. Ako budem skočio u teren, bato, moram u Ronaldovom dresu, ali kažem, šansa je 1%. Ljudi, namislio sam i frizuru, nije neka, jebik, šta da radim. Veste se zjeva, ljudi, došli su u Bosnu, naravno, navijamo za Bosnu, ali gledam Ronaldo, brate, znači mora Ronaldo nešto možda da uradi na utakmici, neki golčić da da. Pa jebote, pojakni sam te skonto. Jaba! E, brate! Da mu srce da preko, gde si, menadžeru? Oda, izlasi, gepi! Ode me, ode me! Ču prvr biti tu! E, da nisam uzu tu jaknu, ja ne skonto, verujem. Gde, brat, Vladimir, bre? Šta, Maji? E, kad kreće utakmica? Ja ni ne znam. Idemo, a? E, ljudi, uspjeli smo, znači, da se nađemo sa braćom. Pa se zarepali kod je Ronaldo došao, ba. Da, igraću postavu. Kod je Ronaldo došao u posao svega. Tako da, ljudi, ništa, čujemo se, idemo prvo, ćemo hasat. Već onda smo na Bruno Fernandez, najsama naši viš. I Rocky. Čujemo se, ljudi, čao. Evo ga, Ronaldo. Pa to su vaši. Svega, mi bobo. Idi, evo te. K'o da je Messi došao, ava nimi? Ja rane, k'o da je, ne znam, k'o da je došao, Beckham. Svoj gami, no, čas, brate. Pa ima, je to radite, ste dobar. Šta, Maji? Gdje je bus? Da, otišao. Vidj mi daš kad čovjek došao. No mi i ja. Hajmo! Dobro, pjeba. Ma neki pjevar, Ronaldo je došao. Čujemo ovo, kada smo na koridu, dok kuda smo na koridu, šta je moj, jebimo se. Čujemo ovo, obama. Sine moj. Koliki red, ljudi, šta je ovo, čovječ? Ala, brate. A za 40 minuta kreće tekma. Deda, za koga navijač? Šta misliš? Če vidimo. Ti, Bato. Ja, za Portugal. Tu ovdje, a? Da. Thank you. Thank you. Ćao, bas. Ima piva? Ima, samo piva. Aj, ba. Gde smo minuli? Dobar teren je. Ja želim Ronaldo. Ne znam. Ovako lagano možeš priskočit. Ovako lagano možeš priskočit. Butan, ja nemam buta. Evo, Portugali. Evo, ajšo spit. Evo, spit, puši se. Evo, ljudi, stigli smo. Znači, to je teren. Zence. Kida, bat. Samo da vidimo roke, gde je. Džeko! Kida, bat. Idemo. Idemo, bre, Džeko da ga zabije. Jedan dan će me bar ono... Brate, mene sraha, pomisliš na to, vjerujem. Jes ljudi, majke, mislim, tu smo blizu smo, ja sam pričao live kao da ću skočit, ali brate, nije sve jedna jebiga. Al, bukvalno smo tu odmah, znači treba da se preskoči ova ogradica i to je to. Če vidimo. Eko! Simi! Simi! Ronaldo, isto govorim. Ti si onda Ronaldo. Ronaldo! Ronaldo! Ronaldo!
Neko je Ronaldo. Penal odmah posle 3. minuta. Nije penal. Vodi Portugal. Nuni, je li bio penal, brat? Ja, nema pojma, neki Ronaldo. Pa ja, pa. Neki, samo da, Ronaldo. Go! Ajmo sad! Sad, Bosna, brate, jedan izdečenje. Če vidimo. A, eno ga, da. Aj, Džeko! Aj, Seju! Seju, baci! Ajde! Ajde, Pjaniću! Kaj je to centru su? Još jedan gol. Ljudi, 2-0, 20. minut. Zajebana priča. Mora Čeko, brate, da ubaci u petu brzinu, ne vredi ovo. Kako nam se ziju, bravo!
Daće 2-1 pre. Thank you.
ljudi, sve u svemu gotovo prvo poluvreme, 5-0, šta reći. Ljudi, kreće drugo poluvreme, polako. Gde, brate? Šulog? Daj ima ga, brate. Evo, pa to. Koji rezultat će biti? Šta misliš? Brate, veruj da će dati Ronaldo još dva. Da. Šteta, jebi ga, ne. Da, da i tebi Ronaldo daj, brate. Da. Evo, brat me častio. Ivan. Hvala ti, brate. Evo, treba s Portugala, brate. Ajde se mi, jebi. Ajmo te. Ajde. Normalan ti. Nemo se derati Ronaldo. Kraj, ljudi.
Ništa, 5-0. Smor drugo poluvreme. Ajde, Džeko, bre! Ovoga klipa, nisam izvio klip kad sam bio u Zenci, uglavnom, eto, 5-0 Portugal, jako mi je krivo, zato što kada je Portugal igrao prvo polovreme, napadali su na desno, razumete, a mi smo bili tu levo, i onda sam ja svaki put morao da zoomiram i nisam mogao baš Ronaldo da vidim onako izbliza, to mi je jako krivo, onda druga stvar, mislim, ne da kažem da mi je krivo, ali nisam uskočio teren zbog svojih nekih razloga, bojim se, ne znam, ono možda zatvora, Vanimi mi brat ubacio glavu, brat, ti ćeš u zatvor, ovo, ono, mislim, vjerojatno jeste, ali ono, kontant da bi me samo ono na jedan dan priveli, bila bi kazna neka nenormalna, mislim, ne znam ni koliko, ali će vidimo. Uglavnom, ljudi, ja sam razmišljao nekad tamo u budućnosti, kad ne znam, igra Portugal, primjer ti dajem protiv Engleske, da odem, razumete, da gledam i možda tada uskočim, eto, nemojte mi zameriti, molim vas, što nisam uskočio, a obećao sam na live-u, nisam sebi da teo da pravim probleme, eto, nadam se bar da ste uživali u mojem vlogu, znači ono, snimao sam tako scene neke sa putovanja do Zenice, onda scene na utakmici. Hvala vam puno što ste gledali, obavezno lajkajte klip, komentarišite ako budete želi još nekih ovakvih vlogova da idem na neke fudbalske utakmice da vam snimam i možda i stvarno nekada uskočim, ali ne moram ni da uskočim u teren, bar da upoznam Ronaldo da snimim, da mu kažem karakteristika. Tako da, hvala vam puno što ste gledali, šta se ljudi kaže, do kraja sljedećeg videa, foto, čao!